Sada nećemo pričati o političkim zbivanjima, pričat ćemo o Zoranu Milanoviću, mladiću, koji tada te 1996. godine ima 24 godine. I Baja je bio magnet za devojke. Ono što se zna, zvanično imao je 6 devojaka sa kojima je bio u dužim vezama. I ko je taj momak koji je pretio svima da će pobiti kompletnu familiju njegove supruge? I kaže, idem ja sada za Paraćin da pobijem ja njih, a ne on da dolazi ovde da pobije nas. A o čemu se zapravo radilo? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj iz 1996. godine. Događaj koji je uznemirio tada kompletnu, slobodno mogu reći, jugoslovensku javnost, odnosno tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, a posebno grad u kome se desio, a to je Paraćin. Događaj je odjeknuo kao bomba, upravo u periodu kada su se dešavala neka politička previranja u mnogim velikim gradovima u Srbiji. Policija iz mnogih gradova dolazila je za glavni grad, konkretno za Beograd, i obezbeđivala je tada velike narodne proteste i mnogi gradovi u Srbiji u tom periodu su ostajali bez najelitnijih pripadnika policije. Ja ne kažem sada da se to odrazilo na porast kriminaliteta tada u suludim 90. godinama, ali vidjet ćemo iz ove epizode da li je možda doprineo ovom događaju o kome pričamo, zato što je na zadatak poslat momak koji je bio pripravnik i koji možda nije smeo da bude u jednoj složenoj operaciji za momka koji nije položio ni državni ispit. Jer su sve njegove starije kolege od 1. oktobra pa sve do kasnije, do posle Nove godine, svakog dana su išli za Beograd i tamo bi provodili po ceo dan, neretko razbijajući i narodne demonstracije koje su bile svakodnevne u Beogradu. Sada nećemo pričati o političkim zbivanjima, pričat ćemo o Ćupriji i o događaju koji se desio 31. oktobra. Naime, na jednoj intervenciji poginuo je jedan iskusni 27-godišnji policajac i jedan inspektor pripravnik u 25. godini, jer su išli da uhapse jednog momka zato što je posedovao ilegalno oružje i što je pretio da će izvršiti masakr u Paraćinu. A o čemu se zapravo radilo? I ko je taj momak koji je pretio svima da će pobiti kompletnu familiju njegove supruge? Pričat ćemo večeras o Zoranu Milanoviću, mladiću, koji tada te 1996. godine ima 24 godine. Zoran Milanović rođen je 1972. godine u Paraćinu. On je u Paraćinu završio osnovnu i srednju školu. Sada, ovo kada sam rekao Paraćin, Ćuprija, ta dva grada su malte ne povezana, a ovaj mladić je živeo sa babom i dedom u selu Bošnjane, opština Paraćin. To je selo koje se nalazi pored same rečice Crnice i poznato je po tome što mnogi ljudi iz tog sela žive i rade u inostranstvu već decenijama. Milanovići su bili jedna klasična takva porodica. Ovaj momak, kada je rođen 1972. godine, nije imao ni godinu dana kada su njegovi roditelji, koji se zovu Slavoljub i Dušica, odlučili da odu put zapadne Evrope kako bi obezbedili bolji život svojoj deci i svojoj porodici. I otišli su za Švajcarsku. Po dolasku u Švajcarsku oni su krenuli sa radom u firmi koja ih je pozvala preko tadašnjeg biroa i Slavoljub, Zoranov otac, govorio je da on svoju platu nije dirao. Imali su obezbeđeni stan od firme, a njegova supruga Dušica, ona je od svoje plate finansirala njihov život u Švajcarskoj i slala je novac svekru, svekrvi i naravno deci.
baba i deda su bili sposobni da se brinu oko dece. Deca nisu ni u čemu oskudevala, šta više, govorilo se da su Zoran i njegova sestra bili najbolje obučeni od sve dece. Što je i normalno, jer roditelji šalju veliku količinu novca, za ono vreme za nas nezamislivu, jer ljudi koji su radili u našim firmama nisu mogli to da priušte svojim porodicama, recimo da šalju decu na more svake godine i tome slično, i da im recimo kupuju firmiranu robu iz inostranstva. Doduše, to nisu radili baba i deda, firmiranu robu iz inostranstva kako bi nadoknadili roditeljsku ljubav koja je falila njihovoj deci. Slavoljub i Dušica su nadoknađivali tako što su im kupovali najbolje igračke. Zoki bi dobio onaj pravi fudbal Adidasov. To je sada možda smešno što pričam ovoj deci, kada sada slušaju, pa šta je to fudbal, mislim, kakva je to sada velika stvar. Za ono vreme, prava kožna fudbalska lopta marke Adidas, sećam se, jer i ja sam bio u jednom periodu gastarbajtersko dete, i kada je to moj tata kupio meni, sećam se, u prodavnici tamo, koštala je 32.000 dinara. Da bi vam pojasnio koliko je to veliki novac, profesorska plata u srednjoj školi je bila 100.000 dinara. Znači, profesor srednje škole, moj komšija, koji je bio profesor likovnog, imao je platu u gimnaziji 100.000 dinara. Mogao je da kupi za tu svoju platu 3 fudbalske lopte marke Adidas. Hoću da vam kažem koliko su bile skupe firmirane stvari. Upravo Zoran Milanović, taj dečak koji je živeo u svom selu Bošnjane, on je bio poznat po tome da je malte ne svakog meseca svojoj školi donosio po jednu takvu fudbalsku loptu. I to su igrala deca onako do besvesti, i Zoki je bio obožavan u svom selu. I naravno, dete u tom periodu dobija i nadimak. To što se on zove Zoran Milanović, to nije uopšte bitno. Bitno je ono kakav ti nadimak daju deca. A deca u školi u Bošnjanu Zoranu Milanoviću daju nadimak Baja. Morate da priznate da onaj ko ima takav nadimak mora da važi u svom društvu za pravog dasu. Ne može svako da ponese takav nadimak. I kasnije su ga svi zvali pod tim nadimkom, čak i roditelji. I kada bi se Zoki pojavio kasnije, kada je krenuo u srednju školu u samom gradu u Paraćinu, svi koji bi ga videli u nekim diskotekama ili kafejima, rekli bi stigo je Baja. A on se upravo tako i ponašao. Prišao bi šanku i rekao bi konobaru, dajte piće za ceo lokal. U tome i jeste nadimak tog Baje. Neko će reći, pa on je bio bahat, nije cenio novac, svašta nešto. Nije to baš tako. Nekada to ponašanje, pogotovo u manjim mestima, je statusni simbol. I Baja se ponašao kao pravi Baja. Nije hteo da bruka sebe i svoj nadimak. Međutim, lično po meni, to je malo bahato ponašanje, ali ne mogu reći omalovažavanje drugih. Molim vas, mogli su svi da oni kažu mi nećemo da pijemo Bajino piće. To je bio, znači, početak tih 90. godina, ono vreme krize, kada su mnogi radili za par maraka, Baja je znao da naruči piće celom lokalu. To je on radio i bio je uvek u firmiranoj garderobi. Govorili su ljudi koji su ga znali da je on nosio kožne jakne koje su koštale po 1.000, a možda i po 2.000 maraka za ono vreme. I Baja je bio magnet za devojke. Ono što se zna, zvanično imao je 6 devojaka sa kojima je bio u dužim vezama. Ono što se ne zna, ne zna se. I uvek je imao dobar automobil, dobar sat, lepu garderobu i još lepšu devojku. Ne još lepšu, nego najlepšu devojku koja je u tom trenutku važila, recimo, za taj grad ili za diskoteku gde su se nalazili. 6 devojaka je zvanično imao sa kojima se zabavljao, kao što sam rekao, i u 7. se zaljubio. I rekao je, to je ona prava, devojka iz grada, za koju se vredi potruditi na sve moguće načine da vam postane životna saputnica. I ko je bila ta devojka u koju se zaljubio Baja? To
To je bila Jasmina Marković. Jasmina Marković je bila devojka iz Paraćina koja je rođena 1975. godine u ovom gradu, znači 3 godine je bila mlađa od Baje. Jasmina je upravo tada završila školu za ekonomskog tehničara. I šta se dešava? Dopao se i Baja njoj. Počeli su da se zabavljaju i svi su pričali kako su bili zaista lep par. Međutim, Jasminini roditelji nisu se složili sa ovim. Pre svega, oni su govorili da Jasmina treba da se uda za nekog činovnika u gradu. Jasminini roditelji, Ljubiša i Zorica, oni su bili gradski ljudi koji su se izjašnjavali kao ljudi iz Paraćina i za selo više nisu marili. Ljubiša je bio privatnik, jedan od najpoznatijih autolimara u Paraćinu. Njegova supruga je radila u jednoj firmi, čiji je direktor bio Ljubišin rođeni brat. Takođe, i drugi Ljubišin rođeni brat bio je direktor u jednoj firmi u Paraćinu i svi su važili onako kao familija za pravu gradsku gospodu. I kada je Jasmina izjavila roditeljima, prvo mami, da se ona zaljubila u Zorana Baju, oni su bili šokirani. Cela porodica je bila protiv te veze. Govorili su, ma šta će ti seljak? Nemoj da se udaš do seljaka, ti treba da nađeš pravog dasu, ne da budeš domaćica, nego da budeš gradska činovnica. Nađi nekog oficira, nađi nekog policajca, nekog lekara. To su maštali Jasminini roditelji. Ali Jasmina, znate, onako mlada, zaljubila se, ona je slušala svoje srce, a ne svoje roditelje. Volela je Baju i odlučila je i da se uda za njega. Ma koliko da su bili njeni protiv te udaje, oni su se verili i stupaju u brak. To je bio 9. decembar 1995. godine i napravili su jednu baš onako pompeznu svadbu, pravu gastarbajtersku, u čuvenom paraćinskom hotelu Petrus, koji se nalazi u centru Paraćina. Naravno, suvišno je reći da su ovu svadbu finansirali uglavnom Zoranovi roditelji, koji su došli iz Švajcarske, kupili su za snaju najbolji nakit, kupili su najbolju venčanicu. Nisu oni toliko obraćali pažnju što se prijatelji sada bune protiv te svadbe. Oni su napravili pravu gastarbajtersku svadbu i bili su tu 10 dana. Posle, znači, te svadbe vratili su se za Švicu, a deci ostavljaju malu Švajcarsku. Oni su na svom porodičnom imanju napravili 2 velelepne kuće u nekom polušvajcarskom stilu. I ne samo da su izgledale tako kad ih pogledate s polja, nego kad uđete unutra, to je ono sve u koži, kožna garnitura, ma sve ono u fulu. Zokiju kupili novi automobil, svi su bili zadovoljni, sem Jasmininih roditelja. Ljubiša i Zorica nikako nisu mogli da se pomire sa tim što je njihova ćerka Mezimica odlučila da bude domaćica. Ali njoj to nije smetalo. Ona je govorila svojim prijateljicama, selo pa šta. I krenula je ta gastarbajterska idila. Jasmina je prihvatila tu priču u selu da radi one poslove koje rade i žene u gradu. A što se tiče poljoprivrede, ona je odmah napomenula da ona nije vična tim poljoprivrednim poslovima, da ide da tamo okopava kukuruz ili da učestvuje u nekakvim žetvama, berbe grožđa i tome slično. Naravno, to niko od nje nije ni tražio. To su oni sve plaćali radnike za te priče. Zoran Milanović je vodio svoje domaćinstvo onako kako je smatrao da treba. Kada mu trebaju ljudi kao radna snaga, on ode tamo, znači znao je ta mesta gde se okupljaju ti nadničari, uzeo bi koliko mu trebaju, znači sezonski radnici, platio bi ih uvek više nego što plaćaju ostali, završio bi svoje poslove i bio bi prezadovoljan. A uveče bi sa svojom suprugom izlazio onako doteran, kao da nije uopšte radio nikakve poljoprivredne poslove tog dana. I mirisao je na grad. Naravno, nekada bi znao i sam da ode u te gradske kafane,
ili diskoteke i slobodno mogu reći Jasmina mu je u početku to prigovarala, a posle je rekla ma neka proći će ga to. I na kraju krajeva zaista Zoki se smirio bio u posljednje vreme i nije uopšte odlazio sam po tim kafanama, dolazio je uvek na vreme, zato jer je Jasmina u međuvremenu i zatrudnela i nije hteo da je nervira. Jasmina je dobro iznela trudnoću i rodila je prekrasnu devojčicu u julu mesecu 96. godine. Svi su bili srećni, to se pevalo, došli su i Zoranovi roditelji iz Švajcarske, doneli su bogate poklone za svoju unučicu, naravno i za Snaju, ali nekako Zoki Baja se malo onako u početku nije mu bilo to po volji, kao eto dobio sam ćerku, očekivao je sina, ali je kasnije počeo Malu da obožava. I svima je pričao da je najsrećniji čovjek na svetu, što mu je žena rodila ćerkicu, a da ima vremena kada će mu roditi i sina. I rekao je, nećemo se mi zaustavljati na jedno ili dva deteta, ići ćemo koliko budemo teli. Neki prijatelji su mu govorili, Zoki budi srećan što je ćerkica, ćerke više brinu o roditeljima nego sinovi. I Zoki je to prihvatio da je tako i rekao je, ma neka ona samo živa i zdrava i neka bude lepa na mamu i sve ima da bude super. Međutim, da li je bilo sve super? Upravo tada kada se rodila devojčica, ubrzo je bila i Zoranova krsna slava. Slavio je Petrovdan. I tog 12. jula bili su i njegovi tast i tašta normalno na slavi i Zoran nešto nije pokazao previše poštovanja prema njima. Bar je to tako shvatio njegov tast Ljubiša. I kada su krenuli kući za Paraćin iz Bošnjana, Zoran nije izašao da otprati tasta i taštu. Iskulirao ih je ono. I nije ih pozvao sutra dan da dođu na drugi dan. Ali Ljubiša po dolasku za Paraćin okreće telefon i zove ćerku i kaže, da li si sada shvatila da si se pogrešno udala za pogrešnog čoveka i da je on teška seljačina. On je danas mene strašno uvredio, nije me pozvao ni za sutrašnji dan da dođem. I svašta je napričao ćerki telefonom i ćerka se baš onako iznervirala zbog toga i kasnije nije obraćala pažnju na nijednog gosta koji je bio član Zoranove familije. I odmah tu dolazi, znači već do nesporazuma, pa i do prvih svađa i svašta nešto. Bilo kako bilo, došao je i avgust mesec. U avgustu ponovo su došli Zoranovi roditelji iz Švajcarske na jedan kraći godišnji odmor od 10 dana. Doneli su razne poklone, novac i sve ono što treba. Bili su presrećni što mogu da omoguće sada svojoj deci da idu na more, međutim, Jasmina je rekla, ne, još uvek je mala devojčica, nećemo ići sada ove godine na more, ići ćemo kasnije možda na planinu u toku zime. I naravno, roditelji su rekli, dobro, nema veze, nama je bitno samo da ste vi zadovoljni. To je izjavio i Slavoljub, a i majka Dušica. Međutim, u avgustu mesecu izbijaju i prve ozbiljne svađe između Ljubiše i njegovog zeta Zorana. U jednoj svađi, doduše preko telefona, a navodno tu svađu je slušao Zoranov ujak, jer ta kuća na jednom broju imala je 3 aparata, pa je i on bio podigao slušalicu jednog od ta 3 aparata. Čuo je kada je Ljubiša rekao svom zetu Zoranu da je on seljačina i da se nikada neće pomiriti s tim što je oženio njegovu mezimicu Jasminu. I da će mu navodno iz njegovog pištolja, duga 9, sabiti 9 metaka u grudi. E sada, koliko je to Zoran ozbiljno shvatio, on je rekao to ujaku, kaže ujak, ja sam čuo tu priču, ali nemoj da obraćaš pažnju, Ljubiša je to rekao u afektu, napio se i priča gluposti. E sada, Zoran počinje da preti svome tastu, da bi mu uzvratio. Svašta nešto se tu dešavalo i nekako je tu svađu smirila Jasmina, ali je zbog tog smirivanja svađe, bez obzira što je još uvek dojila, dobila je i batine od svog supruga Zorana. I to je ono što ne sme da se nikako toleriše niti pravda. I njen suprug je izvršio klasično
nasilje u porodici i to je za osudu. Međutim, Jasmina to nije prijavila ni svojim roditeljima, a nažalost ni policiji. I šta se dešava dalje? Dalje se dešava da je jednom u gradu Zoran sreo svoga tasta Ljubišu i navodno ga je opsovao. Bar tako je pričao Ljubiša. Izbija, znači svađa na ulici između ovo dvoje ljudi, između tasta i zeta, ali na sreću nije došlo do nikakvog fizičkog obračuna. Međutim, neko je to video od komšija i preneo je Zoranovim roditeljima u Švajcarskoj. I oni sada dolaze da bi pomirili sina i tasta, a u međuvremenu i snaja Jasmina postaje sve više i više nezadovoljna i najavljuje kako će se preseliti sa detetom kod svojih roditelja. Naravno, Zoran je bio besan. I baš kada traju te svađe, dolaze Zoranovi roditelji 16. oktobra iz Švajcarske. Bili su tu 10 dana i u međuvremenu, bio je petak 25. oktobar, prijatelj zove svoga prijatelja za njegovu slavu. Oni su slavili Svetu petku 27. oktobra i slavili su 26. i 27. oktobar. I šta se dešava? Roditelji, znači Zoranovi, sa Zoranom i sa snajom Jasminom odlaze na njihovu krsnu slavu tamo kod prijatelja i navodno se Ljubiša tamo napio, tako je kasnije govorila Zoranova majka Dušica, i vređao je svoje prijatelje, da su oni seljaci, da mogu da žive ne u Švajcarskoj nego u Londonu, ali večito će biti seljaci iz Bošnjana. I tu su se Slavoljub i Dušica, bogami, dosta uvredili, ali da bi deci što bolje nekako omogućili dobru komunikaciju, nisu to pokazivali. Išli su na tu varijantu da decu pošalju na Zlatibor, ubedili su znači i snaju Jasminu, a i Zorana da sa njima zajedno putuju 31. oktobra na Zlatibor i da tamo ostanu 2 nedelje. I da će to biti dobro i za devojčicu i da će ta promena klime dosta značiti za nju i na sve moguće načine su gledali da pomire decu. I po meni je to okej priča. Međutim, svađa zbog vređanja oko slave izbila je ponovo između Zorana Baje i njegove supruge Jasmine. Navodno je Zoran ponovo izudarao Jasminu, ona ovog puta uzima dete i ona 28. odlazi za Paraćin svojim roditeljima. Dan posle glavne slave dolazi sa detetom u kuću svojih roditelja i kaže da je pretrpela nasilje od svoga supruga. I šta se sada dešava? Zoran Baja sa jednim svojim rođakom odlazi da ubedi Jasminu da se ona njemu vrati. Međutim, ona je taj slučaj u ponedeljak već prijavila ne policiji, nego je prijavila socijalnoj službi da je pretrpela nasilje. I kada je Zoki počeo da priča sa Jasminom, Jaco, molim te, vrati se kući, neću biti nikada grub prema tebi, idemo svi za par dana na Zlatibor, ajde da se pomirimo, mislim, izvini što sam to uradio. I Jasmina je obećala da će se vratiti i to je i uradila. Vraća se sa detetom kod supruga i dogovaraju se kako će otići na to poluzimovanje ili letovanje već. Ne znam šta je, kraj oktobra je. Ali onda zove ponovo Ljubiša. Zove svoju ćerku i kaže zašto si se ponovo vratila posle tih šamara tom manijaku u Bošnjane. Hoćeš sada da dođem tamo sa oružjem, sa pištoljem i da ga ubijem pred tobom i da im zapalim te kuće koje su sazidali tim svojim prokletim Švajcarcima. Jesi se ti udala za čoveka koga voliš ili si se udala za Švajcarce? I shvati već jednom da si se udala za pogrešnog čoveka. E sada, navodno taj razgovor između ćerke i oca čuo je i suprug Zoran, jer je podigao jedan od ona 3 telefona koji zvone u istom trenutku. I kada se razgovor završio, odlazi tamo u neku svoju prostoriju i izlazi sa
lovačkom puškom, odnosno sa karabinom. I kaže, idem ja sada za Paraćin da pobijem ja njih, a ne on da dolazi ovde da pobije nas. I seda u svoj automobil i odlazi. Izbila je velika frka i velika panika. Tog 30. oktobra. Šta se dešava? Zoranovi roditelji kreću kolima da traže Zorana, a snaja Jasmina drugim kolima vraća se roditeljima sa detetom. Odlazi i kaže da je Zoran rešio da dođe puškom i da pobije sve u kući. Tu tada prisustvuje i njen stric, koji je inače direktor jedne ugledne firme iz Paraćina, i rekao je ovako: mala, ti sa devojčicom sedaj kod mene u kola, a naravno sa tobom polazi i majka Zorica. Ja vas dve, znači Zoricu i tebe Jaco, i bebu vozim za Novi Sad, tvojoj sestri. Bićete tamo 1-2 nedelje dok se Zoranova glava ne ohladi. I po meni to je ispravan postupak. Šta se dešava u međuvremenu? Pošto je policija dobila dojavu da će Zoran doći puškom da ubije tasta, taštu i sve ostale po kući, postavljaju patrolu da čuva njihovu kuću, a kreću i za njegovo selo kako bi ga priveli. Međutim, Zoran, on uopšte nije tog dana otišao za Paraćin, on se bio negde uštekao u nekom šoru svojim automobilom i proveo je dan misleći da, eto, ja sam njima sada zapretio, niko to neće prijaviti, sada se ja vraćam i bit će tast smireniji. Međutim, kada se vratio kući, njegovi roditelji su mu rekli da ga je tražila policija i da su i oni lično išli do policijske stanice i da su tamo videli i njegovu suprugu Jasminu, koja je dala izjavu u policiji da je on negde otišao puškom sa namerom, kako je rekao, da ubije njene roditelje. Ali sutra ujutru, ono što je najbitnije, dolaze 3 patrole policije. Ulaze u kuću Milanovića i traže Zorana. Kažu da da oružje koje ima i on iznosi samo vazdušnu pušku. Kaže da je to jedino oružje koje on posjeduje, a da je njegova žena videla upravo tu pušku i da on nema drugo oružje, a da tom vazdušnom puškom ne može da se ubije čovek. I oni ga odvode u policijsku stanicu u Paraćinu. Međutim, samo 2 sata posle toga oni se vraćaju i Zoran odlazi u neku ekonomsku zgradu i iznosi neki zarđeli stari karabin iz Prvog svetskog rata. I kaže, eto, to nisam stigao da prijavim zato što ovo i ne smatram oružjem jer je skroz zarđalo. I policija ponovo, znači sa Zoranom i sa tim zarđalim karabinom, odlazi za Paraćin. Negde oko 14 časova i 30 minuta ponovo se vraćaju za Bošnjane. Ovog puta dolazi samo jedna patrola. Izlazi jedan policajac koji ima 27 godina i drugi malo mlađi policajac koji je imao epolete na kojima je ukazivalo da se radi o pripravniku policajcu. Zapravo to je bio dečko koji je upravo završio višu školu unutrašnjih poslova. Bio je svega 3 meseca u tom pripravničkom stažu, nije znači položio ni državni ispit, treba godinu dana da provede u policiji kako bi izlazio na taj državni ispit i da posle postane inspektor. Znači njegovo zvanje je bilo inspektor pripravnik. Dolazi znači policajac Dejan Maričić koji je star 27 godina, koji je poreklom iz Kragujevca, koji radi u Paraćinu 7 godina, iskusan je policajac, oženjen je u Paraćinu i ima suprugu i 2 dece. I sa njim je inspektor pripravnik Petković, koji ima 25 godina. I sada kada su ušli oni, Dejan Maričić se obratio Bajinim roditeljima, rekao je, evo mi smo doveli Baju, nemojte da brinete, neće Baja ništa, nikakvo zlo da uradi, treba samo da nam da neki karabin za koji je zaboravio da ga ima, a sada se setio. Roditelji su pozvali drugog policajca, da li on iz neiskustva ili je tako smatrao da treba da uradi. On je seo da popije kafu sa roditeljima Zorana Baje, sedi znači sa Slavoljubom i sa Dušicom
dok Dušica kuva kafu, on im priča kako će sve biti u redu, oni ga pitaju odakle je, on kaže eto ja sam tu iz Paraćina, znam ja Baju malte ne od detinjstva, mi smo generacija, on je godinu dana mlađi od mene i priča kako je upravo završio fakultet i da planira za mjesec dana da se oženi. Znači jedna normalna priča i dok traje ta normalna priča, Dejan Maričić, policajac, vođa patrole, odlazi sa Bajom tamo opet do tih ekonomskih zgrada i u jednom trenutku razgovor između Petkovića i Zoranovih roditelja prekida pucanj. I svi su onako odmah ustali, bili su tu i neki Zoranovi rođaci i potrčali su ka ekonomskom dvorištu. Tamo na sredini ekonomskog dvorišta policajac Dejan Maričić je ležao i bio je već u lokvi krvi. A u rukama Zorana Milanovića Baje bio je karabin. I tada u tom trenutku Petković se obraća svim civilima i kaže nemojte da prilazite, ovo ja moram da završim. Vadi iz svoje futrole pištolj, repetira ga i ispaljuje 3 metka u vazduh i kaže predaj se. I upire taj pištolj ka Baji i kaže Bajo predaj se ili ću biti prinuđen da pucam. U tom trenutku Baja podiže ovako ruke, u desnoj ruci drži karabin i kaže ne brini momče, predajem se. I kada je policajac iz poluklečećeg stava ustao kako bi prišao da razoruža Baju, u tom trenutku Baja stavlja karabin o levu ruku, nišani i ispaljuje metak u grudi nesrećnom Petkoviću. Petković je isto pao pogođen projektilom u grudi kao i njegov kolega Dejan Maričić. Silina metka ga je odbacila nekoliko metara unazad. I šta sada radi Zoran Baja? On trči ka policajcu koji još uvek daje znake života, uzima njegov pištolj, razmišlja da li da ispali metak u njega još jedan ili ne, nije ispalio, ostavlja ga tako krvavog i kreće sa njegovim pištoljem i svojim karabinom da trči ka izlazu iz dvorišta. Za Bajom je krenula i njegova majka Dušica. Baja izlazi ispred, tamo je njegov automobil, on seda u automobil i kaže idem sada za Paraćin da pobijem Markovića. I kreće ka Paraćinu, a njegova majka je uskočila zajedno sa njim i seda na mesto suvozača. Majka pokušava da ga ubedi da odustane od svoje sulude namere. Moli ga, preklinje ga. U jednom trenutku pokušava da mu otme volan i da se survaju, da slete zapravo u provaliju. Međutim, Baja je mnogo fizički bio jači od majke, on ju je odgurnuo, nije mogla da mu otme volan, voze dalje velikom brzinom ka Paraćinu, kreću ka Ljubišinoj autolimarskoj radnji. Tu na nekih 300 metara od radnje Zoran staje, otvara vrata automobila i izbacuje svoju majku. Ona se baca na haubu automobila i pokušava da spreči svog sina da ide dalje. Ona ga moli, sine, molim te, prekini sa svojom suludom vožnjom koja te vodi pravo u smrt. Idi do policije i predaj se. Ubio si i 2 policajca, ubiće te. On daje gas, a u jednom trenutku naglo skreće i nesrećna žena pada na asfalt. Međutim, nije osjećala bol. Ona je ustala i potrčala je pravo u pravcu policijske stanice. Šta on radi? On odlazi do radionice svoga tasta i u tom trenutku njegov tast sa svojim radnikom popravlja jedan automobil. Ulazi Zoran Baja unutra i onim pištoljem koji je oteo od policijskog službenika puca u pravcu tasta. Kako je kasnije ovaj mehaničar radnik izjavio, to je dečko koji ima 20 godina u tom trenutku, kaže ja nisam ni čuo šta je rekao Baja, ali sam samo čuo pucanj i video sam da je moj gazda pao, a onda je ustao, iz desne jagodice na njegovom licu curila je krv. Bio je preplašen i počeo je da beži sa namerom da se sakrije u kanal.
koji se nalazio u radionici. Međutim, Zoran kreće i ispaljuje još jedan metak koji nije pogodio Ljubišu, a između njih staje radnik i kaže: stani, Bajo, molim te, nemoj da ubiješ čika Ljubišu. Nemoj to da radiš. Taj dečko koji se zvao Borko nije ni znao da je Zoran Baja već počinio dvostruko ubistvo i da je ubio 2 policajca. On kaže: Borko, skloni se, ubiću i tebe. Dečko je shvatio da je Zoran Baja u ozbiljnoj namjeri da ubije i sklanja se. To vreme njihovog razgovora iskoristio je Ljubiša, bez obzira što je jako i obilno krvario, došao do zaključka da može da pobegne. I brzo trči ka izlazu iz radionice. Međutim, spotiče se o jednu dasku i pada. To je naravno iskoristio Baja, pritrčava svom ranjenom tastu i ispaljuje u njega nekoliko metaka. A šta radi radnik? On je znao da njegov gazda Ljubiša stalno drži svoj pištolj u fioci radnog stola. Uzima iz fioke pištolj, repetira ga i ispaljuje jedan metak u vazduh. I kaže: Bajo, predaj se. U tom trenutku Baja upire pištolj u njega i kaže: baci, momče, pištolj, nemoj da me prisiliš da ubijem i tebe. Međutim, dečko od straha ili od prevelike hrabrosti nije ni bio svestan šta radi. Koračao je ka Baji. Baja je video da nema izbora, ili da ubije nesrećnog mladića ili da beži. Odlučuje se na nešto sasvim treće. Svoj pištolj stavlja u usta i povlači okidač. Presudio je samom sebi. Pao je odmah pored svog mrtvog tasta i tu je skončao i svoj život. Ubrzo posle toga dolazi policija i hitna pomoć. Međutim, pomoći za njih dvojicu nije bilo. 4 dana posle ovog događaja organizovala se i sahrana za sve 4 žrtve. Znači za Dejana Maričića u Kragujevcu, jer je bio poreklom iz Kragujevca, za Borivoja Petkovića, starog 25 godina, inspektorskog pripravnika, SUP-a Paraćin, organizuje se sahrana u Paraćinu, i za Ljubišu Markovića, a za Zorana Milanovića, zvanog Baja, organizuje se sahrana u njegovom selu Bošnjanu. Ono što je ostalo upamćeno, sve su sahrane bile izuzetno posećene. Bila je posećena i Zoranova sahrana. Bilo je par hiljada ljudi, kako se govori, jer su njegove roditelje svi cenili iz kraja. Svi su plakali i kukali zašto je ovo Zoran morao da uradi. Naime, spustio se oblak tuge nad ovim gradom. Iza Dejana Maričića, policajca, ostala je supruga i 2 male dečice. Iza Zorana Milanovića ostala je supruga, udovica i njihovo malo dete od 4 meseca. Iza Petkovića ostala je uplakana sestra, majka i otac. Nisu mogli da veruju da je tako stradao njihov sin. Naravno, najviše je pored njih patila i njegova devojka, sa kojom je planirao da se venča u decembru mesecu. Svi su bili tužni i pitali su se da li je ovo moglo da se izbegne. Mnogi su ubeđeni da je moglo, a u tom periodu članovi porodica stradalih policajaca su mislili i bili su pri ubeđenju da je njihove najmilije likvidiralo neko drugo lice, a ne Zoran Milanović Baja. Međutim, to je uobičajeno, jer ljudi ne mogu da prihvate da je možda došlo do greške u radu njihovih najmilijih, a jeste došlo do greške, jer kada se rade takvi pretresi, čovek koji se vodi na taj pretres kao osumnjičeno lice mora da bude vezan. Takođe, nikada se ne šalje pripravnik, a u ovom slučaju poslat je pripravnik. A zašto? Pa zato što su svi policajci koji su bili sposobni za pretres i za hapšenje bili u Beogradu, na demonstracijama, ne samo iz Paraćina, nego iz čitave Srbije. I šta se dešava? Dešava se to da su se na ovakve intervencije slali i rezervisti
koji nisu prošli ni policijsku obuku koju su bar prošli pripravnici. On je prošao policijsku obuku jer je bio 2 godine na studijama Više škole unutrašnjih poslova, ali nije bio vičan u radu i to ga je koštalo života. Da je odmah pucao bez razmišljanja u Zorana Milanovića, a imao je pravo to da uradi jer je ubijen njegov kolega, ne bi izgubio svoj život na kraju krajeva i bio bi sprečen Zoran da ubije i Ljubišu Markovića. Međutim, desilo se to što se desilo. 4 ljudi je otišlo sa ovog sveta zbog sulude ideje Zorana Milanovića Baje. A zašto je on sve ovo uradio? Pre svega, zato što je oduvek bio razmaženo dete. On je odrastao u izobilju. Nije mogao da prihvati da jednostavno nekada njegova supruga bude ljuta na njega iz nekog razloga i da mu ona kaže ne. Na kraju krajeva tako i funkcionišu brakovi. Posvađaju se ljudi, ali se ne tuku, pomire se. Na kraju krajeva i supruga policajca Dejana Maričića rekla je, eto, on je ovo uradio iz obesti. Da je odrastao i živeo u siromaštvu, u kakvom smo moj suprug i ja živeli od njegove plate, nismo gladovali, ali smo, znači, svaki dinar usmeravali u smislu odgajanja dece i da im poboljšamo njihovo detinjstvo. Mi smo bili najsrećniji na svetu kada smo napravili svoju najveću investiciju, a to je da od svoje terase napravimo jedan mali kutak u kome će se igrati deca. I mi smo znali da cenimo svaki njegov dinar i kada bi bilo nešto onako da se nismo slagali, radi dece, radi sutrašnjeg dana, mi smo se mirili i sve se završavalo sa izvini ljubavi. Kaže, mene moj suprug nikada nije udario. On je iz Kragujevca i sada svake, znači, nedelje ja putujem iz Paraćina za Kragujevac, jer je tamo po želji njegovih roditelja sahranjen u porodičnoj grobnici, kako bi mu zapalila sveću, kako bi odnela cveće i na kraju krajeva da mu odam poštovanje što je bio dobar otac i dobar suprug i da mu se po bezbroj puta na grobu zakunem da ću decu izvesti na pravi put, pre svega da budu dobri ljudi, a ne bahati kao Baja koji je ubio mog supruga i njegovog kolegu. Kao na kraju krajeva i svog tasta. I možda bi ubio i suprugu koja mu je rodila dete i ubio bi najverovatnije i svoju taštu, da ih nije stric odveo za Novi Sad. Takođe, posle ovog događaja, rađen je intervju i sa Bajinom udovicom, odnosno sa Jasminom Milanović. I ona je za tadašnju štampu izjavila, volela sam ga najiskrenije i volim ga i sada. I sigurno bi mu se vratila, jer sam bila ubeđena da će mu se ohladiti glava i da će biti normalan. Ali sam napravila najveću grešku što ga odmah nisam prijavila kada me je prvi put istukao. Jer možda do svega ovoga ne bi došlo. Jer molim vas, ako sam Baja priča po selu da se bavi lovom, a i svojoj majci Dušici je rekao, mama, ja najviše volim lov od svih zabava, ostaje sada nejasno kako je on to volio lov i na koji način je posjedovao te karabine, odnosno 2 karabina, a nije imao dozvolu za držanje oružja. Znači, on je imao ilegalno oružje i on je bio i lovokradica. Ali to što je bio lovokradica neće ostati upamćeno. Ostaće upamćen da je izvršio jedan od najsurovijih masakara u Pomoravlju. A poruka ove emisije, koja zapravo treba da bude edukativnog karaktera, da se neke stvari nikada ne ponove, to je da ne tolerišemo nasilje u porodici i da svaku devijaciju svog partnera prijavimo na vreme. Bez obzira na posledice u smislu oduzet će mu se oružje, završit će u zatvoru. Jer da je to uradila Jasmina, možda do ovoga svega ne bi došlo. I ja mislim
da je Baja na kraju krajeva bio i ljubomoran na svoga tasta, zato što je on sve što je imao, prelepu kuću, veliku radionicu, sve stekao svojim radom i svojim znanjem u svojoj zemlji i nisu ga izdržavali roditelji. I bio je dominantan alfa mužjak koji je čuvao svoju porodicu. A Zoran Milanović Baja je sve kupovao novcem svojih roditelja. Mislio je da može da kupi i sreću tim parama. Međutim, sreća se ne kupuje. Ona se zaslužuje pre svega ulaganjem u zajednički život i u ljubav. I ako ne verujete u ljubav i u novi dan koji sutra sviće, napravit ćete ovakve gluposti. Da ne biste napravili ovako nešto strašno, neka vam ova emisija bude pouka koja se ne sme zaboraviti nikada. A do sledeće čudne priče, sa nadom da vam se ovako ništa neće desiti slično u mestu gde živite, ja vas pozdravljam i pripremam novu čudnu priču specijalno za vas. Voli vas vaš Braca.